Jedno od najlepših životnih iskustava koje možete ponuditi mališanima, ali i sebi, je svakako gajanje kućnih ljubimaca. I u izboru životinjice koja će nositi tu titulu, osim dece i roditelji imaju ključnu ulogu. Kod nas ima egzotične životinje poput zmija, guštera, paukova, škorpija i ostalog. I to se sve češće nalazi u domovima kod nas u zemlji. U novosadskim prodavnicama kućnih ljubimaca zaista je veliki izbor egzotičnih vrsta. Osim ribica i glodara poslednjih godina kao izbor se pojavljuju i tarantule, zmije, pacovi i guštere. Ljudi se često opredeljuju za takvu vrstu ljubimca zato što je, da kažem, nekako jedinstveno i to nisu mogli nikada da vide, da drže. Stalno su mislili da je to preskupo, kao što je nekad bilo, a sad je to mnogo dostupnije i što se tiče izbora i, da kažem, nabavke, a i cene, zato što je to poslednjih 5-6 godina počelo da se gaji ovde kod nas. Zanimljivo je da i pacov kao vrsta okuplja sve veći broj zaljubljenika širom sveta. Ako niste znali, 4. april se obeležava upravo njima u čast.